Sredinom prošle godine briga za opstanak Fijata u Srbiji, danas početak proizvodnje restilizovanog modela Fijata 500L. Tako je nekad legendarni Fića dobio i noviju verziju. U probnoj vožnji predsjednik vlade i direktorka Fijata u Srbiji. Svuda gde god vidimo te automobile, mi kažemo ovo je naš mali srpski automobil. Automobil koji smo proizveli u Kragujevcu, u našem srpskom gradu i time se ponosimo. Zahvalnost radnicima i podsjećanje na značaj Fijata za srpsku privredu koji učestvuje sa 3% u BDP-u i gotovo 8% u ukupnom izvozu. Zato poziv građanima. Video sam i naučio o tome u nekim drugim zemljama u Japanu, da u svakom gradu kupuju isključivo ili gotovo isključivo automobile koji se proizvode u njihovim sredinama. Time pomažu svoju proizvodnju, time pomažu svoj grad, time pomažu svoju zemlju. Zato pozivam građane Srbije da pomognu i Kragujevcu, i Srbiji, i Fijatu, i našoj budućnosti time što će da kupuju naš proizvod, i dobar proizvod, i srpski proizvod. 500L je najprodavaniji automobil u Evropi u svojoj kategoriji. U Fijatu veruju da će modernizovani model nastaviti slavu prethodnika. 500L je bio i ostao priča o uspehu. Taj uspeh dugujemo pre svega zaposlenima u fabrici i srpskoj vladi koja nas je podržala. Ovo je vaš srpski automobil, proizvodi se u Srbiji, a i većina delova također je proizvedena ovde. Vlada se, kaže premijer, bori da obezbedi bescarinski izvoz Fijata u Rusiju. Veruje da će u tome uspeti do kraja godine, ali ne obećava, jer ne zavisi to samo od Srbije. Ono što može da obeća jeste pomoć Fijatu i svima koji investiraju u našoj zemlji. Danas imamo novac koji možemo da pomognemo proizvodnju i razvoj srpske industrije. Spremni smo to da učinimo. Kragujevac neće ostati sam i neće biti dolina gladi kako bi to neki želeli da budu. Kragujevac će biti uspešan industrijski centar i još mnogo, mnogo novca uložit ćemo ovde u srce Šumadije i vi i vaša deca imat ćete budućnost ovde. Najavljuje novu šansu za one koji su prošle godine ostali bez posla u Fijatu, dolazak dve nemačke i jedne italijanske fabrike u Kragujevac. Novi, unapređeni model Fijata 500L u prodaji bi trebalo da se nađe u julu. Da nije reč samo o kozmetičkoj promjeni, najbolje govori podatak da je čak 40% ugrađenih delova novo. Cena još nije poznata, ali Fijatu veruju da će biti pristupačna i domaćim kupcima. Dobro, vidjeli ste ovo samo zbog toga što ja mislim da je ovo važno, jer evo ja kao patriota kažem, ja prvi sljedeći auto koji budem, i ako budem bio u prilici da menjam, ja ću gledati da zaista da ovako nešto učinim, jer upravo je premijer kaže tamo ta vrsta patriotizma, pogotovo recimo u Japanu i u tim dalekim zemljama, koji su ljudi koji sebi zaista mogu da priušte bilo koji auto, ipak gledaju da podrže svoju sopstvenu autoindustriju, pa u tom smislu koji kupuju svoje proizvode. A ako je to tako kao što se priča, i ako je onda zaista kapa dole i kroz sve bure i nedaće prolazimo, ali nekako se borimo, pa idemo nekako dalje. Za svaku pohvalu je svačiji marljivi i vredan i trud i rad. I zato je meni danas ovde u goste došao Slobodan Stević, momak 27 godina, u punoj snazi, čovjek koji ovde radi, verovali ne, na neki način u avioindustriji, a onda pakuje se pa ide u Brodac, to je jedno selo kod Bijeljine, tako, gde je neka druga, potpuno drugačija priča. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala, bolje vas našli. Želim vam dobar dan i da pozdravim vaše gledalce i da vam se zahvalim što ste me pozvali da gostim vašoj emisiji. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala. Jer ovo je ovde sto, kako mi to volimo da kažemo, naš skromni sto je samo skroman po tome što ništa tu nije nešto pretjerano skupo, nema potrebe. Možemo mi ovdje napravimo da bude ovdje laseri, kamioni, avioni, međutim nema potrebe. Nama su bitni gosti, bitni da dođu ljudi poput tebe, dobri, pravi, ispravni, pošteni, radni, vredni, kao što sam rekao. I zato sam napravio tu neku vrstu paralele. Ti si isto naš proizvod. Dete sa ovih prostora, pa jeste. I onda ja dajemo podršku, ako je takav patriotizam u pitanju, ako možemo da promovišemo naše proizvode, pa hajde da promovišemo naše ljude koji rade neke stvari za koje smatramo da su ispravne, prave stvari. Čovjek koji se bavi čime kada je... Ajmo malo samo da to... Prvo da krenemo od tvog detinjstva. Zašto je to važno? Pa zato što ima i onih koji samo kukaju. Kukaju, ja nemam posla, ništa ne preduzimaju da bi sami sebi rešili problem. Čekaju nešto, neku pomoć od bilo koga, od države, daj da nađem neko zaposlenje, da krenem
da se umilostivim nekako toj državi, pa posle da budem neko ko će samo da uzima, a malo toga da da. Ti radiš obrnuto. Jeste, ja radim obrnuto. Ja sam počeo da se bavim poljoprivredom iz razloga što je moj otac i moje poreklo iz te Republike Srpske, iz tog sela, iz okoline Bijeljine, Broca. Ja sam rođen ovde, rođen sam u Beogradu, u Beogradu sam završio školu, jednu, drugu i tako. Međutim, kroz čitav život se provlači to selo i ta poljoprivreda. Moj deda je bio poljoprivrednik. Ja sam poljoprivredom počeo da se bavim uz njega. I svaki slobodan dan, od malih nogu, svaki slobodan vikend, otac me vodio tamo, tamo sam provodio. I na neki način se ja od malih nogu počeo i da pečem taj zanat. To je posle preraslo u neku ljubav prema tom poslu. Igrom slučaja sam vrlo mlad. Ja preuzeo kompletnu tu proizvodnju i poslove oko poljoprivrede. I nastavio sam time da se bavim. E sad, to je neki onaj, da kažem, moj aspekt, onaj neki emotivni aspekt, zašto se ja time bavim. Međutim, tu ste u pravu što kažete da kukaju ljudi, nemaju šta da rade, nemaju ovo, nemaju ono. S druge strane, taj neki ekonomski aspekt, meni je pružena ta prilika da ja to radim i da na tome zaradim da bi imao za sebe i da preživim i sve ostalo. Tako da sam ja tu priliku prihvatio i počeo da radim to M iz ljubavi prema tome što sam ja već to, taj zanat ispekao, M zato što je to neki izvor prihoda, normalno. I kažeš zanat? Je to zanat ili kako se to može... Pa ja mislim da je to na neku ruku zanat. Čim se to radi... Poljoprivreda, radi se rukama. Treba imati neki osjećaj u rukama, znači da je to neka vrsta zanata, kao i svaki drugi zanat. Nije to... Ne znam... Evo, juče nam je bio ovdje oftalmolog, hirurg, koji također kaže... Pa onda su, kaže, neki ljudi koji su shvatili da ja imam to u rukama, kaže, isto neka vrsta priča. Sad ti kažeš ja imam to u rukama, on kaže isto ja imam to u rukama. Ti si završio neke škole, on završio neke, naravno, druge škole. Svako radi svoj zanat, jel? Zanat. Pa u suštini ja to tako volim da kažem, sada je to zanat ili nije, ne znam, ja volim da kažem za to da je to zanat. E sada vama koji ste juče zvali, odmah da kažem, doktor Vlada Petrović, čuli smo se posle emisije nekoliko puta. To je onaj čovjek što juče bio tu, što ste ga zvali doktor Lukas, pošto liči na Acu Lukasa. Samo da kažem, ostavio sam broj telefona, sad će da me ubije Tanja iz BN televizije. Ostavio sam telefon gospodina dotičnog doktora kod Tanje, tako da vi koji želite da kontaktirate u bilo kom smislu da se nešto raspitujete ili da imate kontakt i da ustupite u vezu sa doktorom Vladom, telefon je kod naše Tanje, organizatorke iz BN televizije, tako da eto, uputstvo za to je to, da ne bismo oko toga trošili ovu vrstu vremena. Ovdje mi sad sedimo i pričamo o tome, znate zašto? Zato što je to mnogo važno. Mnogo je važno da shvatimo da danas jeste trend, još uvijek je taj trend, da mladi beže, bukvalno smislu te reči, sa sela. Jednostavno neće. Kod nas ovdje, u okolini Beograda, pa to znaš i ti, mogu da se nađu čitave imanja za bagatelne, znači ono za 3-4 hiljada evra, kupiš ko zna koliko ari placa i kuću i okućnicu i sve živo. Znači jednostavno nema, to se raspada i onda neko koji je neki peti vlasnik ko zna kako to ide, kaže ma daj šta daš, samo da se makne, da mi se, skini mi bedu sa vrata. Da li je to beda sa vrata? Pa nije to beda sa vrata, znate šta je tu problem? Jeste, to je veliki problem odlazaka mladih iz sela u gradove, pretežno u grade, normalno gdje će drugo ići. Međutim, nije to toliko, mi o tome pričamo iz nekog negativnog aspekta, nije to toliko negativno. Mladi ne odlazi iz sela zato što im je selo dosadilo. Oni odlazi iz sela zato što su prinuđeni. Imaju sigurno dobro opravdanje zašto odlazi iz sela. Znate, iz tog nekog ekonomskog aspekta, ako posmatramo, selo je ugušeno, selo se guši, konstantno se guši. Kako? Ekonomskim pritiscima. Niko ne podržava selo. Ni u kom pogledu to selo nije podržano. Svi mi radimo i ostvarujemo neke prihode i prinose i sve to. Međutim, znate šta je problem? Problem je što bilo koje obaveze prema državi morate da ispunite u zakonskom roku, inače slijede neke posljedice, jel tako? Međutim, ta država kad treba vama da se oduži, ona nema rokove, niti možete vi nju bilo kako da ograničite. I onda vi se prepuštate na milost i nemilost državi kad će ona da odluči da vama da određenu svotu novca iz nekog razloga što vam pripada. Po tom pravu kao poljoprivredniku i po tom nekom pravu koje je upisano u tom nekom zakonu ili ustavu ili što, kako već, znate. I onda svi ti mladi ljudi koji odlaze iz sela, odlaze zato što se selo guši, selo se davi. Ne može, više nema tog prosperiteta u selu koji se ostvaruje na osnovu tog vašeg rada. Što vi uradite, zaradite i napredujete. Toga više ne. Sad u selu ko napreduje, napreduje na osnovu nekih kredita, manjih ili većih, koji će pokrenut će proizvodnju, uzeti će kredit, pokrenut će proizvodnju, kad pokrene tu proizvodnju, kredit će vraćati i svake godine ulazi u novi kredit da bi napredalo. Jer sad vi nešto da uradite,
samostalno i da zaradite i da preživite godinu dana i da sljedeću godinu posijete sve ponovno, da obnovite proizvodnju i da vama ostane toliko da vi možete da uživate to ili da napravite, kupite neki traktor, da napravite kuću, to je neizvodljivo. Neko želi da se uključi, izvolite, dobar dan. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovde je komšinica od Slobe. O. Mara Mićukina. Dobar dan. Maro! Dobar dan, Slobo, sa zadovoljstvom te gledam. E, hvala vam. Gde je Maro? A Maro, gde ste vi sada? Ja sam kući u Beogradu, u Kaluđerici. U Kaluđerici ste, dobro. Ja sam pomislio da ste u Brocu možda, niste u Brocu. Nisam, u Beogradu sam, tačnije u Kaluđerici. E, dobro. I šta je vama Sloba? Komšija? Sloba mi je prvi komšija, u stvari, od mog muža. Iz Broca. Da? Maro, molim vas, stišite televizor. Samo stišite televizor da možemo lakše da pričamo. Razumete? Hoću odmah. Ajde, ajde, čekamo vas. Evo. Sačekat ćemo mi, sad ću ja nju sve da pitam za tebe. Vaš. Sve ću da je pitam, sve, ima da mi kaže iskreno. Recite. Evo, pa nije, vi recite. Kako biste opisali ovog našeg današnjeg gosta Slobu? Kakav je to dečko? To je dečko primer. Primer. Ja mislim da sam s tim sve rekla za sve generacije. Jel jeste? Jeste. E, pa vidite... Takav mu je bio i deda, i otac, i majka, i svi Slobu znam od malih nogu. Bio dobar moment. Hvala vam, tetka Mara. Mnogo dobar dečko. Primer. E, imamo jedan mali... Hvala. Da nije problem, ne može se kaže da je problem. Ali toliko radi da nema vremena da se oženi. Ma ima vremena i zato, nego ne žuri, još je mlad. Pa kako 27 godina mlad, Bog te makaći ako neće sad? Ma ima vremena, ima vremena. Ne date vi s vašeg Slobu tako lako, jel da? Ne, tamam posla. A i mora da prođe to neki filter, mora neki tu komisiju da prođe, jel da? Da, ne, da. Ne može to bilo ko sada da aplicira sa idejom da se uda za Slobu. Mora on dobro da istestira devojku. To i vi da tu, recite mi samo, ja i meni mnogo drago ovo što pričate vi sada, nemate pojma. Mnogo eto i meni je što vas gleda. Divni ste, hvala vam što nas gledate. Evo, ako imate još neko pitanje za Slobu, tu je vama na dispoziciji, što mi kažemo, izvolite. Ništa da ga pitam, želim mu sve najbolje, svu sreću, zdravlje i pozdrav veliki za sve, i za Slobu i za studiju. Divni ste, hvala vam puno. Hvala, Kamara, pozdravim ja vas. Voli on ima, e tako ga neko... Oh, meni je baš onako simpatično, ne mogu da skupim usta koliko mi je drago. A pijuckamo kafu, pijuckamo. Pijuckamo. Ajde, molim te, nemoj izgledati. Ovdje bi sada majsinski bilo malo rakica, pa ratluk, pa... A to kad odemo kod gospođe Mare, onda ćemo to... Može, i kad se ugase kamere. Pa nema, nema ni onda. I kad se ugasi, kad se upale, samo kafu imamo. Nemojte pomisliti neko da pijem. Kafu i vodu. Kafa i voda je sasvim dovoljno. Kako je okruženje tamo u Brocu? Ozmijem sad malo da pričamo o tome. Da li, znamo da je bilo sve ti neki ratni vihor i tako dalje, tako dalje, ali neko želi da se uključi, joćemo tako da idemo, da što više ljudi uključimo. Kako da vidimo god vi šta. Želite, nije pa ja želim da se naši ljudi uključuju. Pa nek se uključuju. Pričamo svi zajedno. Baš. Pa, pitao si kad si došao, šta ću sad, hoće da se javljaju, pa rekao, vjerojatno hoće. Pa nikad mi to ne znamo, ali ja to javljam. Izvolite. Eto vidiš, dok se ja tebi objašnjavam, puče me. Javite se i slobodno ponovo. Pričamo o tome, bili su ti ratni vihori, užasi i tako dalje. Kako je sad tu situacija? Koliko... Pa jesu, znate kako, sad je situacija relativno dobra. Stvar je što, inače, na području te Semberije na kom ja živim, žive dobri ljudi, dobri domaćini. Jel da? Generalno, opšte je poznato da su Bosanci dobri domaćini i da će ugostiti svakog i tako dalje. Nakon tog rata, došao je veliki broj ljudi se doselio. To je samo jedan pozitivan korak, znači došlo je dosta dobrih ljudi koji donesu nova znanja, donesu svašta nešto novo. Nove običaje. I sad se to ukršta polako i lepo je vidjeti kad vi odete na slavu kod nekog koji je došao sa strane, vidite te njihove običaje, te njihove, kako se ponašaju, kako rade, šta kako i znate. I dobra stvar što su ti ljudi uglavnom uklopili.
i mi smo ih prihvatili, oni se uklopili. Sada je to, mogu vam reći da je jedna dobra atmosfera i dobro okruženje. Nema neke tenzije, nema neke napetosti, bar u našem kraju. Znate. Kako je dalje tamo gdje je veća interakcija između dve nacionalnosti, ja to ne znam i neću da ulazim, to me uopšte ne zanima. Ali mi na našem kraju i u mom komšiluku, generalno moj komšiluk je mešovit. Ima ljudi koji su došli posle rata, ima nas koji smo tu od vajkada. I mogu vam reći da se svi slažemo dobro i da svi radimo zajedno. Znate? E da? Da, apsolutno. E, pomažete jedan drugom? Apsolutno. Ima ona moba i ovi? Ima. Pa ne može, jednostavno, ne može niko sam, znate, na selu. Ajde, došlo je do tog koraka naprijed, do procesa mehanizacije, mehanizovanja, obavljanja poslova, znate, svi imamo mašine, ne zavisimo više toliko jedni od drugih. Ali opet, ne može čovjek socijalno biće, ne možete vi neku prostu stvar, nešto što je teško, vi ne možete sami raditi, neka mašina teška, ne možete vi nju pomeriti sami, treba vam neko da vam pomogne, da vam pruži ruku, da zakači to nešto ili nije bitno, pogotovo mi koji proizvodimo te neke žitarice i sve ostalo, tu ima dosta posla, kad se ta letina teško skine. Teško je, treba ljudi da se to uspremi, znate. Tako da se pomažemo, definitivno se pomažemo. Ajde vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan, halo. Dobar dan. Halo. Ako imamo nekog pored telefona, neka se javi. Ako nemamo više vezu, onda ste vi otišli. Ja predlažem da ovo naše današnje druženje bude ovako red priče, red uključenja naših slušalaca, gledalaca, kako god. I možda malo muzike. Može. E, sad, ako ja te ponudim ovako, sad će to naša muzička urednica Ivana da nam odluči. Ivana, odlučite, molim vas, naša režija, možda će se javiti u program, ja bih volio da se javi, da nam kaže odluku. Brene Miroslav ili Ana Bekuta, treba vremena ili jedan dan života? Da čujemo prvo vas, pa onda to čekamo na red, malo da se razgalimo uz dobru pesmu. Hajde da čujemo vas. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Mladenovca. Kako je ovo jutra u Mladenovcu? Lepo. Sunčano, malo vetrić, duva s Kosmaja i drago mi je, vi ste voditelj kojeg volim da vam se javim. Gledam vaše emisije i puno pozdravljam Slobodana Bobu. Ja sam Nedeljko Međo, veliki njihov prijatelj. Dolazio sam kod njih u Brodac. To je jedna divna, predivna porodica. I drago mi je da čujem Bobu i kamo sreće da imamo tako još tih mladih ljudi. I puno mu želim sve najbolje. A ja želim i vama sve najbolje. I vi ste jedan divan čovjek i hvala što ste se javili. Sve najbolje. Sve najlepše i najbolje i kako god hoćete. Bobo, znači Boba se zove. Moja, samo da se zahvalim, da, čovjek naravno, je veliki prijatelj mog pokojnog oca i sada veliki prijatelj nas i naše kuće. Znate. I želim da ih pozdravim, veliki pozdrav za njih i hvala vam što ste se javili. Ako je to tako, onda je on veliki prijatelj naših televizija, da tako kažem i Ben i ove naše televizije odavde iz Beograda, jer nas prati, jer nas gleda. Jeste, i onda imate jako dobrog prijatelja. Je tako? Tako je. Ja mislim, Bobo, da su svi naši gledalci jako dobri prijatelji i odlični, najbolji gledalci na svijetu. A gledateljke posebno, to vi znate. Najbolje gledateljke imamo na svijetu. To ćemo tek da se uverimo nešto malo kasnije. Da čujemo Ivanu. Ivana, molim vas, javite se u program i kažite nam, odluka je 8 ili 9. Ivana, nije to, ali tu je Dušan, može 9. Može 9, dakle, Ana Bekuta, treba vremena za sve, ali najviše vremena treba za ovako divno druženje. Obolo je svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi, dva su dana sećanja. Svaki dan naše
čak i suzu znam da pustim, koju nikad vidjet nećeš. Što na srcu nemam česmu, da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi, dva Bekutu, odlično. Žena peva, nema šta. Mislim, peva super, a pravo i za Duleta koji je odabrao ovu peva. Ja sam čuo muški glas, rekao kao promukla Ivana, ali nije naš Dule iz režije se javio i svaka čast na izboru. Ali ćemo da nešto kasnije pogledamo meni omenjenu pesmu. Nešto juče se pripremam za tebe. Gledam tamo, skidam te priloge i tako dalje. I to ćemo pogledati nešto kasnije. I natrčim na jedan spot iz 85. godine. Ne možeš da ih prepoznaš. Brenu još i prepoznaš, a Miroslav Ilić, kod je... Juče mi izgledao, gledam to, kod je sin od Miroslava Ilića, Miroslav Ilić. Nako mladolik, znaš, da, da. Liči na Miroslav Ilić. Iz 85. godine. To je, malo... A pevaju, jao, a to je nešto kasnije. Par meseci pre nego što se ja roditi, 85. Ti si? 90. 27, pa da, pa. Tačno, uklapa se. Ono što je glavni problem kada je proizvodnja u pitanju, nešto smo malo ti ja pročeskali pred samo uključenje u program. I ono što mene strašno zanima jeste ta svetska ekspanzija kad je GMO u pitanju i na ovim našim prostorima koliko, kako se ti boriš, kako znaš da seme koje uzimaš, a baviš se proizvodnjom, je li tako, pšenice i kukuruza, postoje čitave zemlje, čitave države, pa da ne kažem i kontinenti, pogotovo Južna Amerika koja je potpuno ispod Monsanta, znači potpuno su okupirali u tom smislu, Argentina, pa kažu i Brazil. Dakle, sve što tamo odande što stiže jeste na neki način genetski modifikovano ili meso ili te žitarice kojima se tako ta stoka hrani. Šta ti kažeš? Kako je ta situacija kod nas? Pa prvo, te velike korporacije rade te genetski modifikovane ta semena iz razloga. Suština je da se ostvari što veći prinosi, je li tako? I sva ta modifikacija tih semena se radi zato da bi se stvarili veći prinosi. Na koji način se relativno radi ta modifikacija? Radi se da se mogu te površine tretirati određenim herbicidima koji su jaki, koji će uništiti sav korov pored, a da ne naškode toj biljci. Znate. I u tom smislu se najviše modifikuju ta semena. E sad, ja sejem kukuruz i pšenicu, mahom to. Uzimam semena ili iz Beograda ili odande, zavisi i Ja na neki način, ja lično ne mogu da provjerim da li je to seme genetski modifikovano ili nije. Međutim, uzdam se u te neke kontrolne institucije države koje će provjeriti da li je to seme modifikovano ili nije. Za sad, koliko ja znam, semena kukuruza i pšenice se ne modifikuju. I na našem području. Govorimo o prostoru Republike Srpske. Ja tamo sijem, ja se tamo bavim poljoprivredom. Pa ja kad kažem kod nas, mislim i na jednoj... E sad, ovde ne sijem i ovde ne znam kako se kreću semena i odakle se uvoze i kakva su, da li su modifikovane ili nisu. Ja smatram i ja vjerujem u to da ja sijem semena koja za sad nisu genetski modifikovane. Ne znači ako si član Evropske unije da moraš pod obavezno da koristiš genetski modifikovano bilo šta. Moje pozitivno iskustvo iz Bugarske govori da su oni, iako su deo te zajednice naroda, zvane Evropska unija, sebe zaštitili maksimalno, pa na mnogo proizvoda možeš da vidiš bez, lepo čirilicom piše, bez GMO, i tamo je to sve totalno zabranjeno i jednostavno njihov narod je potpuno siguran u tom smislu da jede hranu koja je lišena bilo čega u tom smislu.
Ja se nadam da ćeš ti da budeš na tako jednom putu, jer neka istraživanja govore da su te možda dobre posljedice za samu biljku, da se zaštiti od raznih napasti bilo kakvog porekla, ali ljudi posle izgleda ne reaguje kako valja, da, dugoročno gleda. Pa ne znam, ja za sada mi, bar ja, verujem u to da ne sijemo genetski modifikovana semena i dokle god bude bilo izbora, trudit ćemo se da ne sijemo genetski modifikovana ako nas neko bude pitao. Ja sad molim našu dobru režiju da nam pusti reportažu, ona je pod brojem 1 i vidjet ćemo baš priču o Slobodanu Steviću, Bobi, kako bi to rekao ovaj komšija, tako. Ali gledajte ovo pažljivo pa ćemo da nastavimo priču. Sjećate se, poštovani gledalci, one priče Milovana Glišića o prvoj brazdi, o Ognjenu Džamiću i njegovoj majici Mioni, kada ih je nevolja natjerala da počnu da se bave poljoprivredom. Da kojim slučajem Milovan Glišić živi u Sembjeri u naše vrijeme, onda bi tu istu pripovijetku umjesto sa Ognjenom Džamićem napravio i napisao sa Slobodanom Slobom Stevićem u sembjerskom selu Brodac. Slobu je nevolja natjerala da bude poljoprivrednik i završio je ove godine dobro sjetvu. Sjetvu sam obavio u nekom optimalnom roku, polovinom aprila, s tim što je to moglo i malo ranije. Međutim, zbog vremenskih uslova, zbog hladnoće zemlje i ostalo, to je sve malo produženo. Ali uglavnom obavljeno je, primljeno je sve agrotehničke mjere od mehaničke obrade zemlje do primjene hemijskih sredstava i herbicida, pesticida, tako da urađeno je sve uglavnom za sad. Gledaocima da objasnim. Ovo govori domaćin, 25-godišnji Slobodan Stević iz Vroca, ali Beograđanin, aviomehaničar. Dolaziš iz Beograda i obrađuješ svoje imanje. Jeste, upravo tako. Ja sam aviomehaničar, ali također i poljoprivrednik. To nema ništa zajedničko, sem ljubavi prema ta dva posla. Poljoprivredom se bavim, to sam naslijedio od djeda. On je se bavio poljoprivredom i ja sam nastavio se bavim tim poslom, to sam naučio od njega. Međutim, otac moj je bio aviomehaničar i tu ljubav prema mehanici, prema vazduhoplovstvu sam naslijedio od njega. Tako da, eto, gledam da uklopim to dvoje kako može. Ovo imanje Tome Stević, Tome Ađić u Sembjeri je bilo poznato po tome što je deda bio dobar domaćin i dobar poljoprivrednik. Imao se od koga i naučiti. Pa upravo tako, moj deda, eto, znaju, ljudi koji ga znaju mogu da kažu za njega da je bio dobar domaćin. Eto, ja sam potrudio se da nastavim, da krenem njegovim stopama i da budem bar upao dobar domaćin koliko je on bio, ja ću biti zadovoljen. Sudeći po prinosima koje stvaruješ, ti si dostigao ono što je deda radio, možda i prestigao? Pa eto, trudim se, malo su i savremenije metode koristimo i mašine i sve to, pa eto i prinosi su dobri, a kad se radi s voljom i s ljubavlju, bude to dobro. Koliko obrađuješ zemlje i šta sve imaš na njivama? Pa trenutno obrađujem oko 80 uluma zemlje, s tim što gledam svake godine da povećam tu površinu, a sijem uglavnom pšenicu i kukuruz. Pšenica i kukuruz za sada zahtijevaju najmanje posla na njivi, rada najmanje, ako se može reći da su poljoprivredišta radi malo. Mehanizaciju imaš, ostalo od dede? Mehanizaciju imam, ostalo je od dede, nešto sam ja uspio da dokupim i tako malo da se unaprijedim i olakšam sebi. Ovaj traktor iza ti si kupio i kaže da ti je sad daleko, daleko lakše obrađivati nego starim traktorima. Pa jeste upravo tako, taj traktor iza mene sam ja kupio, čisto da se unaprijedim, malo je jači, malo je veći, malo je brži i lakše raditi kad se radi ovako s malo modernijom mašinom i masi i volje i snage i želje i ide to bolje. Ima vas nekoliko momaka ovdje u ovom sembjerskom selu koji ste se okrenuli poljoprivredom, sve tvoji vršnjaci, i moram priznati, dobri ste momci. Pa jeste, tačno je, ima nas, nema nas puno, ali nas ima koji smo ostali, koji to volimo da radimo i između ostalog što to radimo zajedničko nam je što se družimo zajedno. Beogradsko dijete, dijete s asfalta, nedaleko od Beogradske arene ti je stan, a ovdje se stalno vuče ova sembjerska ravnica. Pa jeste, tačno, ja sam rođen u Beogradu i tamo sam završio škole i tamo i radim, međutim, vuče, dvorište je dvorište, očevina je očevina, šta da se radi, tako je, bar je to moja ljubav. Ipak ne može se poljoprivredno baviti da se nešto ne zna o njoj. Mora se držati korak, inače ne može to sa nekim starim znanjima, ne može se postići takvi prinosi kao što se postižu danas sa tim novim hibridima, novim sredstvima i tako dalje. I samo mehanička obrada zemlje je uznapredovala. Nisu više, nije to kao ranije, uzmiti samo drljaču, podrljajte i to je ravno. Sad se mora koristiti više mašina, različitih uslovi su takvi da zahtijevaju malo kompleksniju obradu zemljišta, ali malo što znam, što ne znam, pitam starijeg, posavjetujem se,
tako da što ima na televiziji danas dosta informacija koje se mogu pokupiti, tako da kad sve to ukomponuje može se lijepo uraditi. Kada se čuje ova priča, onda bi se reklo da ovaj momak nema vremena za slobodan život, da je rastrzan između Beograda i Sembirina na 135 km. Međutim, Slobodan ima vremena za sve i u Beogradu, ali i ovdje u ravnoj Sembiriji. Ovaj, kako se rekao? Ja pitam kako se zove kuće, kaže, ne zove se nikako. Dođe samo. Samo kuće dođe. Ja i ono uživa, vidim, lego dole, češka se uživa, svež vazduh, tako dobri ljudi. Tako mu je omogućeno. Je tako? Tako mu je omogućeno. Da. Neko želi da se uključi, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Pozdrav za vas, Nešo, i za ovoga mladog gospodina. Uh-huh. Ja sam iz Nevesinja, ali ovdje sam trenutno u Beogradu. Aha, lepo. Svaka čast ovaj mladi gospodin, što on je jedan vjesnik jednih boljih dana kad treba da pozove omladinu i ovaj mladi svijet da se vrati svim ljudima, da se vrate selu, da ne sjede po njim kafićima i tamo što kažu danas bleje bez veze, nego tako da malo da daju neku bolju nadu. Ja mu se divim tome mladome momku, znate. Vas Nešo, imam isto i za vas pitanje. Ja sam se nekoliko puta javljao, mislim dolazio sam tu kod vas u studio, nisam dolazio unutra u studio, ali dolazio sam tu na Portinicu. Sad kod nas sad nekoliko dana za Kostadinov dan u jednom selu kod Nevesinja crkva slavi, pa bit će fantastično lijepo. Možda ste pročitali ono moje, nešto što sam vam tamo dostavljao. A ja isto, vi ste vrstan kompozitor i muzičar, ima neke tekstove, želio bi sama neđe da porazgovaram, ovako privatno da pogledate, da li bi vi to nešto mogli da kažete nakon neku riječ o tome i tako u tom smislu. A veliki pozdrav i veliki svaka mu čast. Neka ga Bog čuva i sačuva tog mladog momka i nek ima još take omladine koje će krenuti njegovim stopama, jer ja sam 70-godišnjak i više godina imam i sjećam se onoga vremena kad se reklo jaka sela, jaka država. Pozdravljam vas sve još jedno, živi, zdravi mi bili, znači redovno gledam vašu emisiju, kad je bio Zoran Kalezić, kad su bili neki dan ona muzičarka jedna, kad je bio naš Unković, neki dan, nikako da se uključim, sve mi drago da vas slušam, da ja bez veze neko ne lupam, ali eto tako, ja vas pozdravljam, ako bi mogli da malo više, da bi nekako došao s vama uživo da progovorim nekolike riječi, makar vi kod mene došli na kafu ovdje, eto tako, moj broj telefona imate tamo pa da se dogovorim, vas, to vama nešto. Hvala puno. A pozdrav Hvala još jedno za sve vas. Hvala puno na pozivu. Zahvaljujem se ja također na ovim lepim rečima. Tako je. Pa jesu lepe reči? Pa jesu. Ali evo, jedna tu priča koju je gospodin rekao je posebno važna i ja mislim da to srž svih ovih naših današnjih priča jeste jako selo, jaka država. Bez jakog sela, bez jakog seljaka, boga mi, i ovi u gradu teško da mogu lepo, da se baš kar i da lepo žive. Što on kaže, bleje po kafićima. Pa jeste, ali to se gleda mnogo iz nekog negativnog konteksta. Svi ti što nazovimo bleje, kako ljudi koriste termin bleje po kafićima, ne bi niko blejao po kafićima da ima neku obavezu u životu da mu je pruženo da radi. Previše se krivice svaljuje na te ljude koji nazovimo ih bleje u kafićima. Znate, da ima posla, da je omogućeno da se radi, vjerojatno bi ti ljudi koji bleje po kafićima radili. E sad mogu da sam, možemo da stanemo ovdje? Pa možemo, ali htio sam to da kažem, da nije toliko, svaljuje se na tu omladinu da niko neće da radi. Nije to tačno da niko neće da radi. Ima ljudi koji hoće da radi, koji žele da radi, ali gde? Sad ću da ti kažem, samo polako. U svoje vreme, samo iz svog primjera, ti iz svog, ja iz svog. Dakle, u svoje vreme imao sam opciju da blejim po kafićima, a želao sam da vidim malo svet i želao sam malo da nešto naučim u životu. Pa sam htio da idem u Englesku. A onda je moj otac meni rekao, super, zaradi pare za kartu, idi gdje hoćeš. E onda sam ja preko omladinske zadruge zaglavio na tamo onim gdje se kopaju reni bunari. Pa smo veslali, kopali, Jugofunce se zvalo to. Pa sam 2,5 mjeseca tamo to radio fizički, užinao sardinu i sa pačetom leba s ostalim radnicima. Iskreno, istina. I onda zaradio pare, otišao u Englesku, bio 6 mjeseci. Šta ćemo sad? Znači, može
Ja te razumem, ti braniš malo tu omladinu. To je tačno. Ali kako baš hoćeš da radiš, ma isto utovarivaću bre ugalj pa ću da nađem parče hleba. Znači, može da se radi, ništa nije sramota. Da, jel tebe možda sramota što sedeš za traktor ili što to radiš, što radiš? Pa nije me sramota, ja sam se izborio za to da, ili, ajde, igrom slučaja sam došao do toga da mi je omogućeno da radim. Znači, da nije ovakva situacija kakva jeste, možda ni ja ne bi imao šta da radim ili ne znam kako, možda bi ja se drugačije imao, ti si ponašao. Ne, mislim da bi ti uvijek našao. Ali se velika krivica svaljuje na tu omladinu koja sjedi. Nije tačno da ta omladina, hajde, možda 50% te omladine neće da radi, ali ima sigurno 50% omladine koje nema da radi. Pa šta treba da sjedi u kući zatvorena? Sve to stvari izbora. Ako neko voli da ode na kafu i da sjedi na kafu, ne treba niko kriviti. Znači, svako bira šta će da radi. Jeste, ali ako nemaš svoje sopstvene pare, onda moraš da nekog kažeš daj mi pare da ide da popijem kafu. I to je tačno. Pa taj neko treći ko ne pije kafu mora da zaradi pare za toga što pije kafu u kafiću, što nema. I ima to vrzino jedno kolo, ali ja sam za to da se zapne sve snage i kada baš nešto strašno želiš, postoji taj neki kosmički zakon, zakon privlačnosti. Ono što strašno želiš, to ti se i dogodi. Zato paze, moj savjet svima je da paze što žele. Dobro, jeste. Znate, kaže Bobo Slobodane, kaže ovako, kaže, pazi šta želiš, možda da ti se desiti ovaj sve više od ozgo ispuni želju. Zato, želite prave stvari, pa ćete prave stvari da dobijete. Izvolite, halo. Halo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. E, molim vas, iz Broca zovem. Iz Broca? Neša, dobar dan, iz Broca sam. Tačnije iz slobnog komšiluka. Izvolite. E, ništa, samo da vas pozdravim, vas, Slobu, vašeg gosta, u stvari našeg Slobu. I da vam se zahvalim, stvarno ste izabrali jednog divnog momka i ne znam šta da vam kažem više. Pa recite mi koliko Sloba imate vi tamo u selu, koliko je to dobar primjer za ostale? Evo, upravo pričam o tome da ljudi kad žele da rade poput našeg Slobe, mogu da nađu posao, odnosno on kaže, meni je malo i to i dato, pa sam samo nastavio. A šta vi kažete? Pa da vam kažem, mi poznajemo Slobu još od malih nogu. Sloba je jedno divno dijete, puno Sloba ima ovdje u našem kraju, vjerujte, ali on jedan jedinstven. Mm-hmm. Ja mislim da je to sve rečeno time, vjerujte. Pa sve ste rekli, vi ste podržali moju tezu, a mada Sloba ima svoju priču. On brani te mlade koji nemaju posla, vidite? Pa, dobro, u pravu je, donekle u pravu, sigurno je tako, samo rijetko se ko od njih baš i opredeljuje za tako nešto ko što se Sloba okupio u to. Mislim, Sloba je stvarno jedinstveno dijete. Hvala vam puno na javljanju. Imate li neko direktno pitanje za vaše komšiju? Ne, ništa, samo da ga pozdravim, da mu poželim sve najljepše, da bude takav kakav je do sad bio, njegovu porodicu, to je to. Hvala. Pozdrav za Brodac. Veliki pozdrav za Brodac, je tako, i meni je drago što se ova gospođa javila. Ona na neki način kaže da, ona, ja ne znam, ali mi sad smo se polarizovali ovdje. Ja sam za to nešto drugačije, malo ti kažeš malo drugačije jednu priču. Ali negde tu postoji neka zlatna sredina, vjerovatno. Da, jel mogu još nešto da kažem? Sve. Govori se o tome kako mladi ljudi odlaze iz sela. Jeste. I to je tačno, odlaze. Međutim, uz dobro opravdanje. Odlaze kad vas neko vuče jednu, dve, tri, pet, 20 godina za nos. I vi to vidite, vuče vašeg oca. I onda vi treba da se nastavite nečim da se bavite i da vas neko vuče za nos. A pogotovo kad ljudi završe fakultet. Znaju dosta toga. I zašto bi dozvolio bilo kome da vas vuče za nos, znate? I onda ti ljudi koji odlaze, završili su fakultete, normalno da će otići u grad, da će tražiti posao, neće dozvoliti nekom da sjedi kući i da ga na njegovom imanju neko vuče za nos. A to se nama konstantno dešava. E sad izvini, stani tu. I ja pravdam sve te ljude, mlade koji odlaze. Zašto? Upravo iz tog razloga. Otišli su da bi nešto stekli, da bi nešto uradili, da bi zaradili, jel tako? Tako. Jel treba njih sad kriviti? Znači, treba sjediti kod kuće i da nema ništa i da ga neko vuče za nos ili da napusti to selo, da stisne petlju, da napusti, da ode da proba sebi nešto da postigne. Ja pravdam te ljude koji su otišli. Znači, ne treba kriviti. Stalno gledamo iz tog negativnog aspekta kako mladi odlaze sa. Ne bi otišli oni da je tu dobro toliko. Oni su prisiljeni. Ali ima tu jedna dobra stvar. Nek su otišli, nek odu, nek rade, nek zarade, nek steknu neku karijeru. Opet nakon 10, 20, 30 godina njih ta kuća čeka, to imanje, mogu opet da se vrati da nastave, jel tako? Tako ukoliko ne propadne. Pa neće propasti, ostane iza nekog, roditelji u najmanju ruku ostaju. Niko nije otišao od mladih ljudi da je ostaju za sebe kuću, zaključio i otišao. Ostaju tu roditelji, razumijete, ali svi ti mladi ljudi valjda krenu svojim putem da bi nešto stekli.
metra. Ali ti nemaš 50 godina, ti imaš 27 godina, pa se ipak odlučio da deo svog života sada, u ovom trenutku, organizuješ potpuno drugačije nego što sad pričaš. Ti kažeš da mladi ljudi odlaze zato što tako, tako, ali ti si se vratio. Pa jesam, vratio sam se, jeste. Prvo, vratio sam se, da kažem, u neku ruku i silom prilika, znate. A to je druga stvar. To imanje bi ostalo prazno da se ja nisam vratio. A zna se čije je to imanje. Moj otac i moj deda su ljudi koji su bili poštovani, znate. Uh-huh. I bilo bi mene, bilo lično sramota, ta sramota bi pala na mene da sam ja ostavio da to imanje zaraste. To je bilo veliko imanje, dobro imanje, dosta zemlje. Bilo bi sramota, a samo bi moja sramota bila da se ja to pustio da zaraste, al tako. To je taj neki aspekt zašto sam se ja vratio, da mene je bilo sramota da pogledam bilo koga u oči, znate. A s druge strane, sve ja to što radim, ja stojim za toga. Ja sam to zavoleo, ja to radim zato što volim to da radim i nije mi teško. Da ja to radim, a da meni to ne odgovara, ne bi to ličilo ni našta, znate, kao i svaki drugi posao. Sada vi, izvolite. Halo? Halo. Halo? Da, da, slušamo vas. Baš ti milo. Marko Četković iz Batkov Dobrog Polja. To je jedno malo mesto pokraj Vrbasa. Uh-huh. Ima dosta sloba. Ali ima dosta kriminalaca, pa ne dozvoljaju da rade. Uh-huh. Puno je tog kriminala. Uh-huh. I mene su 17 godina pokrali. Tako je i Vučić Aleksandar, predsjednik, uzeo predmet i tamo su ga pokrali. U vladi ne mogu da nađem pravdu. Volio bi, ako je moguće, da me pozovete, da bitnem baš god. Pa da vam ispričam priču. Priču o čemu? O vama? Da. O kriminalu u Vrbasu. Znate šta? Iskren da budem. Da. Nije ova emisija. Ovako kada se javite pa kažete to u redu, ali nemamo takvu vrstu tematskih emisija. Kriminal u Vrbasu, ne znam, poplave na Tajvanu. Nemamo takvu. Ja to priznajem. Razumete? Ali vi ste rekli sad nešto dovoljno intrigantno. Vrbas nije malo mesto, dakle, Vrbas je veliki grad. Da. I ako vi tako nešto kažete, vjerovatno ljudi koji slušaju ovaj program... Teško je, jeste. Ali to je istinito. Pa dobro, pričat ćemo to možda. Možda ćete naći pa, prostora. Molim vas. Hvala vama što ste zvali u svakom slučaju. Hvala vama što ste se javili. Slobo, to ono što smo pričali, gleda se ovo, širom planete, ovo, pa ljudi koji imaju sreće pa se uključuje malo, mogu da malo sa nama pročeskaju. Svakoga mora neke svoje brige, kao što čujemo. Dakle, meni je drago što smo pre svega čuli komšije, da, bliske prijatelje koji kažu nešto u vezi tebe i tvog rada i tako da. Ti si vrlo tolerantan. Ali ja sam s druge strane, znaš, uvek imam ono good cup, bad cup. Ja sam izgledao onaj bad cup, ali dobro, neka sam. Ja samo kažem da bih voleo da stvarno sve iznađu dovoljno snage, dovoljno energije da doprinesu nečemu što se zove rad i zarada i život od svog rada. Koliko god je to moguće. Naravno da u dobrom, organizovanom, bogatom društvu sve to lakše ide. Naravno. Naravno. Ali kažem, tvoj lični put, tvoj lični primjer govori malo drugačije od onoga što ti sad govoriš u odnosu na druge. Ali volio bih da na kraju krajeva svako izvuče neko svoje mišljenje iz svega ovoga, pa da vidimo gdje je tu ovaj sredina. Ajte vi, dobar dan. Halo, dobar dan. Odakle vi zovete? Ja zovem iz Broca. Iz Broca? Dobar. Yes. I? Pozdravio bi vas i vašeg gosta, mog dobrog druga. Pozdrav. Kako se zovete? Goran se zovem. A, Goran, nisam čuo, Gorane. Da. Dobar drug, to znači da ste tu negde i vi sa godinama, jel? Isto smo godište. Au. I ajte malo da vi sad malo kažete, jel sam ja upravo ili vaš drug? Boba. Pa malo ste vi u pravu, malo moj drug Slobo, a više moj drug Slobo. Više drug Slobo? Više. A gdje vi živite, izvinite? Ja isto živim u Brodcu, u Brodcu isto pod Slobo. I bavite se čime? Bavim se isto poljoprivredom. Znači isto se bavite poljoprivredom, mlad čovjek 27 godina bavi se poljoprivredom. Pa ko je onda tu u pravu? Pa ja sam u pravu, niste vi u pravu. Pa niste ni vi baš u pravu. Što? Pa...
Slobo je u pravu, imam dosta omladine koja bi radi, ali nema gdje, jednostavno sve se stalo na politiku, koje u kojoj političkoj stranci i pred izbore se malo zaposle ljudi, omladina i to je to. Ali kad treba da se radi i vi i vaš drug, boga mi, zasučete rukave, pa u polje, pa radite. Ne blejite po kafićima. Jel blejite vi? Molim? Jel vi blejite po kafićima? Ne, ne. Pa molim, pa ja sam u kafe. Mi ne idemo, mi se družimo se na njivi, družimo se malo u kući nekad, zavisi kako kad Slobodan dođe. Koju slavu slavite? Đurđevdan. Dobar dan, dobrodošli u klub. Đurđic. A Slobo? Slobo slavi Nikolj dan. Kad vi krenete ovamo, namo, jel da? Yeah. On slavi slavu u svom selu. Dragi tako prijatelji, tako evo vam Slobe sada, pa malo popričajte. E, pa ništa, samo da kažem, da zovem već sad vremena da se uključim uživo u program. I da kažem da treba, pošto je moj drug Slobo bez djevojke, da se stavi broj telefona za kontakt sa Slobom. To je jedan dobar, vrlo dobar momak. I da ga svi pozdravljaju ovdje, pitao se ovo, ja mislim sad da gleda ovu emisiju. Znate šta, ja sam to prvo što sam rekao, prvo, pazite, posle 5 minuta sam rekao to isto. Dakle, ja molim zainteresovane, jel tako, da se jave na BN televiziju ili na našu televiziju ovdje, našu Ivani, one će se velikom ljubavlju da prikupite. Nemojte, nije to tema današnje emisije. Ne, jaka porodica, dobra porodica, zdrava porodica, to je osnov svakog društva. Porodica. I to je pod A. Sve ostalo. Jeste, ja mislim da je porodica najvažnija. Porodica najvažnija. Oželit ćemo mi našeg slova. Prvo porodica, pa onda se zdravlje i onda sve ostalo. Posla će biti. Je tako, ali treba da se zna za koga se radi. To je ono, je tačno tako. Jeste, a ne da se radi, da se zarade pare, pa da se troši po gradu, da se bleji na kafama. Nećemo da blejimo bez veze. Slušajte vi mene pažljivo sada. To se nekada zvalo, idem na slavu, idem da se provesim sa prijateljem u kafanu posle velikog dana, dugačkog dana i radnog dana. Idem da se malo opustim, da se malo družim, da se malo upoznam sa nekim ljudima ili sa nekim devojkama. Ovo, kad kažemo blejimo, bleje ovce. Nije taj izraz dobar za ljudi. Zato sam vam i rekao da mi ne blejimo. Zato sam ja vama rekao to isto. Idemo mi u grada, ali ne idemo tako da blejimo, pijemo kafe. Jeste vi oženjeni, gospodine? Nisam. Pa čekaj, pa kako vi da njemu savjeta vi? Pa... Tu je, kod njega je tu još već. Malo, ja sam tu pri kraju, još malo, a on... Ajoj, Goran. Ne stižem od posla. Je tako? Hvala puno na javljenju, u svakom slučaju. Ako mogu ja da pozdravim, ovaj moj dobar drug, veliki drug, mi smo svakodnevno zajedno, to je tačno što se tiče od posla, radimo zajedno, obavljamo posla zajedno, pomažemo jedan drugom, ali nije drug, htio da prizna, odemo i mi do grada i... Volim mi malo da izađemo. Ne bi baš koristio izraz da blejimo, ali kad možemo da radimo, možemo i da sednemo i da se družimo. Da ne kažem nešto drugo. Slobo, mi, tako je. Mi pričamo isti jezik, samo što ti si ovako malo, ajde da kažem, parlamentarno orijentisan, tolerantan si više nego ja. Ali ja moram da kažem, kada neko dosta dovoljno dugo živi da može svašta nešto da prođe, i pravdu i nepravdu, više nepravdu nego pravdu u tom životu, onda meni to daje za pravo da imam jedan ovakav stav. Ja bih sada voleo, da obećao sam, pa bih da ispunim obećanje. Draga Ivana, da li možemo samo minut i pol do prvog refrena, posle prvog refrena se vratimo u studio, dakle, da vidimo to što sam obećao Brenu i Miroslava jedan dan života. Može. Hvala, Ivanice. 5 minuta do kraja. Odlično, minut do prvog refrena, posle prvog refrena vraćamo se u studio. I noge bose, i oči tvoje, prepune rose. Jedan dan života da ostane meni.
A u, jel da? Odlično. E pa, ko, niko nema ništa protiv veselja. Evo, njih dva, ja kako dobro izgledaju oboje. Dakle, 85. godine se ovo događalo i ova pesma datira od tada. Oboje mladi ko rosa, oboje pevaju božanstveno. Šta da kažem? Evo, obećavam, dragi gledalci, gledateljke, da ćete celu ovu numeru videti već u ponedeljak ili utorak, ali ovaj, sada se malo posjetimo našem dragom Slobi. Ova emisija je imala veliku gledanost. Gledala se, evo, kaže ovaj gospodin Goran, drug iz Broca, da je sat vremena pokušava da dobije. Neki ste imali sreće, neki niste u tom smislu, ali nama je tu bio Sloba i imali smo priliku da upoznamo jednog pravog dobrog momka. Naše jedno dete koje, eto, vidite kako živi, radi, ima toleranciju za one koji ne mogu da rade, nalazi to neko opravdanje, a sam je zasukao rukave iz grada, te ima jedan posao, vraća se tamo u Brodac gde je zasuče rukave, kao što ste čuli, i lati se poljoprivrede. Kakvi su dalje planovi, Slobo? Osim što smo rekli ovo... Pa što se tiče daljih plana, što se tiče poljoprivrede, gledam da svake godine ovaj povećam površine, setvene površine, uzimanjem te zemlje pod arendiju. Međutim, malo je problem doći do te zemlje, malo zemlje ima, dosta nas ima koji radimo to, pa je malo teže, ali gledat ću svake naredne godine da povećam tu proizvodnju, jer sve ide na količinu, znate. I gledat ću da povećam proizvodnju, da malo ponovim se mašinama i tako dalje, da renoviram kuću koliko mogu i tako dalje. Bile su poplave? Da, bile su poplave te majske 2014. Uglavnom, prošle su, narod se izborio tako kako se izborio, ja sam to pregrmio, idemo dalje, tako da planovi što se tiče poljoprivrede jesu da povećam svoje površine i da probam malo da se ponovim mehanizacijom i tako dalje, ne bi to sve bilo lakše i bolje. Što se tiče toga, a tačno je da radim i drugi posao, radim ovde i na tom poslovnom planu u Beogradu, polako je krenulo to malo naprijed, tako da gledam da se maksimalno posvetim i ovom poslu ovde koji obavljam i da probam tu da napredujem koliko se može, naravno. Prosto je nespojivo. Nespojive su te dve stvari. S jedne strane avioni, s druge strane traktori i poljoprivreda, tako? Pa mogu da se spoje, ko što vidite mogu da se spoje, znate. Pa ja vidim. Nego da, samo je potrebno vreme da se jedan i drugi zanat ispeku, znate. A šta su to rotarijanci i šta je to rotari? Dakle, to ćemo gledati u nastavku negde od 11.05. Slobo, hvala puno. Hvala i vama. I ako mogu samo da pozdravim sve gledalce iz sela, svi koji me poznaju, koji su me gledali, hvala vam. I ako mogu da pozdravim ovaj deo publike koji me gleda u Beogradu i također moje kolege iz sektora baznog održavanja vazduhoplova, posebno im pozdrav za liniju broj 3. Eto, čuli ste. Idu vesti.